Danas za vas jedno muzičko pitanje. Pitali smo vas šta mislite o odluci Salata Đorđevića da svi igrači moraju da znaju himnu i melodiju himne. Pa dobro, očito kao i Siniša Mihajlović, to je da li će to sada prođe i da li to ima nekog smisla i efekta, ne znam stvarno. Pa ja mislim da bi svako trebao da zna himnu Srbije, jer smo ipak mi Srbi. Svako treba da zna himnu. Ne, ali se radujem. Ne bi. Pa sad to je pokušao i selektor u fudbalu da uradi, ali mi smo u Srbiji više nacionalni, tako da to neka on odluči. Pa trebaju da znaju. Ja skoro sam došao iz Nemačke, tako da nisam upućen o ničemu. Ako je patriota i ako je neki dobar građan ove zemlje, onda naravno da mora da zna himnu. Ne bih znala da kažem. Ne mislim da je to njegova ideja, to je ideja Siniša Stankovića, ne verujem da on to promoviše, tako, jel? Žurim, vrata, čekaj me burazir tamo. Baš je.